Ispred centralnog ulaza u sportsku halu nekoliko štandova sa predmetima od drveta, travarskim proizvodima, kaktusima i opet sa raznim lekovitim preparatima i kod samog ulaza lepa trikotaža. Iskustva prodavaca različita, predmeti od drveta nisu baš bili traženi, ali kaktusi i prirodni preparati jesu. Vrčinci su jedna od opština koja je najviše kupila zelenilo od mene, ne samo kaktuse i ove sitne stvari, nego u rasadniku dendromaterijal. Skoro da nema dana da neko ne dođe i ja bih rekao, a stojim iza svojih reči, da su Paraćinci najbolji domaćini u Pomoravlju. Ste od jučer imali kupce? Da, imali smo i stare naše klijentele i nove i preporuke, tako da solidno je. A recite mi, kako ide? Ljudi sad više kupuju vaše lekove nego po apotekama? Pa apoteke su apoteke, travari su travari, tako da sad se vraćaju kao ljudi u Titovo vreme, nisu išli u crkvu, sad se vraćaju u crkvi, tako i sad se vraćamo biljkama. Biljkama, normalno. U vremenima poput ovog, kada se radi o preživljavanju, trikotaža, u ovom slučaju iz Sombora, nije baš na meti kupaca. Ne komentarišu toliko cene, komentarišu izgled ove trikotaže. Svima se dopada i svima je žao što nisu u situaciji da to sebi priušte. Sad ima dama koje to uspevaju. A unutra u hali puno posetilaca. Štand Grineta sa slatkim i slanim poslasticama privlači interesovanje, ali i kupce. Samo pohvale, jer većinom dolazi narod koji je ovde došao da izlaže i nepoznati su im naši proizvodi i kad dođu oduševe se stvarno, jer stvarno to je domaća radinost. Ima i lepe obuće i tašni, to je turistička organizacija i opština Paraćin ima svoj štand, a u blizini su i fotelje za odmor i opuštanje. Puno je etno štandova, a na jednom koji pripada pčelarskom udruženju Grza pažnju privlače med i starinske kuvarice. Izložimo naše pčelarske proizvode. Znači med, propolis, medovinu i tako kako, u raznim kako da kažem varijantama. Znači klasična tegla, a imate kod Borike, ona ima malo više afiniteta za to. Da, je kreativno. Da, bome, kreativno. Evo toliko. Pa šta je? Reci mi, traže ljudi med? Pa traže, da vam kažem, ali ne kupuje se mnogo, mada smo mi zadržali cenu prošlogodišnju, 500 dinara, iako je 600 i 800, da ne kažem. Šta kažu ljudi, skupo ili šta? Ne kažu ništa, se oni koji imaju pare kupe. Evo mi ovdje i za vas vidimo one starinske kuvarice, koje su nekad bile mnogo popularne i u svakoj kuhinji su bile. Odakle vam? Neke su kuvarice iz nasljeđa, a neke, boga mi, sam i ja radila. To još uvek radite? Mogu da radim, ali nisam sad. Boga mi, ovdje na sajmu su često dolazili zbog kuvarice više nego zbog meda. Uz med, fantastično povrće i voće Udruženja poljoprivrednika Vrapčane. Tu su i štandovi srednjih škole i novi automobili, a uz njih i Udruženje preduzetnika i Stare Pazove. Predstavnik Udruženja kaže da su zadovoljni posetom Paraćina. Nismo očekivali ništa, došli smo eto čisto da upoznamo grad, da upoznamo sajam, izlagače i tako dalje, organizatore. Mogu da pohvalim organizaciju koja je na vrlo zavidnom nivou, mogu vam reći. Takođe upoznali smo vaše preduzetnike ovde u Paraćinu i ostvarili dobre, jel te, poslovne kontakte. Tako da posle završetka ovog sajma mi se iskreno nadamo nekim i povoljnim poslovnim rezultatima. A zadovoljni su i posetioci. Sa gledišta privrede je zaista na svom mestu i dugogodišnje iskustvo govore da je ovo jedna od manifestacija koja zaslužuje pažnju. Interesantno i ima dosta novih stvari, tako da veoma pozitivna stvar. Fino je, treba da se vidi, treba da se ima ideja šta sve može, treba našoj deci, mi smo doveli naše smake zbog te profesionalne orijentacije, vrlo je lepo. Drugi dan sajma privrede protekao je baš kako su organizatori planirali, a na njima je velika odgovornost jer je ove godine više izlagača nego ranije i veća je ponuda. Na Paraćinskom sajmu svega ima, od kaktusa do automobila.